Najteža reč na svetu. Slušaj pažljivo. U jednom malom selu na kraju šume živela su dva brata. Stariji se zvao Luka, imao je 6 godina. Bio je brz, glasan i voleo je da bude prvi u svemu. Mlađi se zvao Nikola, imao je 4 godine. Bio je tih, spor i uvek je nosio svog plišanog medu gde god bi išao. Bili su braća. Znači, voleli su se. Ali to znači i svađali su se. Jednog popodneva Luka je trčao kroz sobu. Nikola je sedeo na podu i gradio veliku kulu od kockica. Visoku, pažljivo slaganu, savršenu. Luka nije gledao. Trčao i kula se srušila. Nikola je pogledao razbacane kockice. Polako je podigao glavu. Oči su mu bile pune suza onih koje ne padaju odmah, nego stoje tužno i čekaju. Luka, rekao je tiho. Luka je zastao. Video je šta je uradio. I odjednom je osjetio nešto u stomaku. Nešto neprijatno toplo. Znao je šta ta reč znači. Mama mu je govorila. Tata mu je govorio. Vaspitačice su mu govorile. Žao mi je, ali reč nije izlazila. Jer kad bi je rekao, znači da je on kriv. To znači da je pogrešio, a Luka nije voleo da greši. Luka je voleo da bude u pravu, da uvek bude u pravu. Zatim je rekao, nisam gledao, nije bilo namerno. Niko nije odgovorio. Samo je počeo da skuplja kockice, jednu po jednu, Nikola polako, tiho, a Luka je izašao iz sobe. Ali ono neprijatno u stomaku, onaj osjećaj koji ga je mučio, nije nestao. Luka je seo u kuhinju. Mama je kuvala i gledala ga. Šta se desilo? Upitala je. Ništa. Mama je ćutala, nastavila da kuva ručak, a zatim je rekla polako. Luka, kad nam je neprijatno u stomaku, skoro uvek znamo zašto. Luka nije ništa odgovorio. Žao mi je, nije slabost, rekla je mama tiho. Najteže je reći baš jakim ljudima, jer jaki misle da to znači izgubio sam, ali nije tako. A šta onda znači? Mama je sklonila kašiku i okrenula se. To znači da si mi važniji od potrebe da budeš u pravu. Luka je sedeo dugo, razmišljao i gledao u sto. Zatim je brzo ustao, vratio se u svoju sobu. Nikola je opet iznova gradio kulu od kockica. Bila je već do kolena, savršena i pažljivo složena. Luka je seo na pod pored njega. Obojica su ćutali. Ćutali su i gledali se. Konačno je Luka skupio hrabrost i rekao, žao mi je. Glas mu je bio čudan, malo tiši nego obično. Žao mi je što sam srušio tvoju kulu. Nikola je stavio jednu kockicu, pa drugu, pa treću, ali nije odgovorio odmah. Hoćeš da gradimo zajedno? Upitao ga je Nikola. Luka je uzeo kockicu, presrećan. Hoću, hajde da napravimo nešto još veće. Gradili su skroz do večere. Kula je bila dvostruko viša nego što je Nikola započeo i dvostruko lepša jer su je složila 2 para ruku. 2 brata
koja su se ujedinila u ovom zadatku. Sada je vrijeme da i ti zatvoriš oči. Postoji li neko kome ti treba da kažeš izvini ili žao mi je? Dobro razmisli. Sutra je novi dan i imat ćeš novu priliku. Laku noć.